Moji dalji planovi. Sad sledeće, 24. idem za Kalabriju, za Italiju, pevaću Mozartov Requiem tamo. Potom se vraćam za Nemačku, gde ću u teatre Cottbusu pevati ponovo Lady Macbeth. To je druga produkcija, već koju sam dobila. U stvari sam odmah polagala audiciju tamo posle završene produkcije u Ahenu i dobila sam je odmah. I sam intendant, direktor pozorišta će režirati, tako da im je to glavna produkcija. A potom sledi jedan veliki debut u Parizu, gde ću pevati Verdijev Requiem sa maestrom Enrique Mazzola, koji diriguje svuda, stvarno je svetski poznati dirigent. I to je tačno na 20. maja, za vreme mog rođendana, ću imati debut. U Filharmoniji u Parizu, a potom će biti debut opera de Versailles. Imaćemo negde, ja mislim, 6 koncerata po celom Parizu. Oni koji su propustili, da kažemo, kada je naredno izvođenje Verdijeve Aide? Ne znam. Stvarno ne znam kada je naredno izvođenje. Morala bi da pogledam. A možda se podesi da bude baš kad vi niste tu. Da, možda. Šta ćemo tad da radimo? A mi došli da vas najavimo i došli da čujemo kako vi to lepo radite. Tačno. Dobro, u Narodnom pozorištu se izvodi još nekoliko opere. Sada, kako je generalno interesovanje publike za to? Koliko ja znam, postoji veliko interesovanje publika, ali sam obaveštena da u suštini najveće interesovanje su za te grande opere, znači za Idu, za Carmen, za takve stvari, mislim da postoji veliko interesovanje. Vlada najveće interesovanje. Da. Dobro, verovatno postoji publika koja dolazi redovno i da nije tako, ne bi uopšte ni postojala opera zapravo na repertoaru i nekako to treba poštovati. I samim tim, to je još jedna stvar koja nas zaista svrstava u velike gradove, u metropole i tako dalje. Imamo jedno privatno pozorište takođe koje neguje operu. Tako da mislim da postoji tu dobar deo publike koja to poštuje i koja to prati. Dobro. Sanja, da li ima nešto za sam kraj razgovora što nismo spomenuli, a trebalo evo da vas pitam? Da, ne odete odavde da niste sve rekli. Da niste sve rekli. Mi smo dobri domaćini i želimo prosto svakog gosta. Pa ne, najvažnije u stvari je što sam želala da kažem i da sam uživala da ponovo budem u svom rodnom gradu i da mi je to bilo veliko zadovoljstvo i da je veliko emotivno ispunjenje, moram da priznam. Hvala na tome. Divno. I hvala što ste bili ovoga jutra naša gošća. I svakako, evo, mi ćemo vidjeti kada je naredna Ida, pa ćemo doći da vas pratimo, gledamo, slušamo i tako dalje. Hvala vam najlepše. Hvala. Gledate svitanje i dobro jutro svima koji su se tek sad uključili u naš program. Dobro jutro. Svakako, sad ne znamo to da otpevamo, kao možda što to zna Sanja. Ne da možda, ne znamo uopšte, ali... Zar vam nije lepo kada se budite sa nama? Recite. Dobro jutro.